Jeste li napisali rime neke za mene? Nismo, brate, danas trenutno, kako se to kaže, nemamo inspiraciju, ali daj gitaricu. Čekaj, evo gitarica, odmah, brate. Vraćemo jedan dobro poznati hit koji izvodimo na nastupima od Lacko. A što li nastupate malo u kafićima, ovako akustik, pa ćemo čuti Marinu s bendom. Živu svirku. Ali hoće pustite glas, brate. To će Lacko. Kako ide ovo? Kaže da noću sanjame, ja sanjam samo pare, u sobi magla je, na stolu brojimo komade, živa vatra je, njeni pogledi me nade, ma punje, ko će da mi te ograde, je zadovoljno, je zadovoljno. Malo je, gdje ne pred, gdje ne pred, ajde ovdje. Pijana gleda me do blize u snu, istrne mi, Bilogorad mi je ukus, na stiklama, nada pomuti mi ruku, kako radi me nije dobra za kuku. U Audi, ovo se labira do Audi, na kaubi, mogu bi dolog me na kaubi, tu pao bi, ne neko kora gano pao bi, samo mi, ovaj na džozorom samo mi. Beli mi je sluša, doge i džek, oko mi vraćamo je luduju do pet. Na dolu deset, propušteni poziva od nje, od nje, od nje, a ja ludujem. Pa ja tararirurare. Šta pevate tu, ja samo čujem to. Za noću sanjame, ja sanjam samo pare. Ja sanjam pare. Ko bi magla je na stolu, brojimo ko pare. Živa vatra je, njeni poleni ne radi. Onda se slaže normalno i neki se pare. Pa da, lete sa lete. Bravo, momci, to je. Što ne bi nastupila malo po kapićima ovom sad? Može, može. Ali ova pesma tri sata u lup. Dobro. Pa to kao kad dođe Goci Ben, brat, isto. Onaj beat. Neće Gara da primi vakcinu i tri sata možda. I ovo peva mi tri sata. Što se skidaš? Ne, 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 za ovu bubicu. A, okej. Počela je.